Ono što mi želimo, to je jedan dogovor svih učesnika u društvu za nas koji imaju toliko, da kažem, preko potrebnu težnju da žive normalno. Nama je danas toliko dramatično potrebna normalnost da treba da prevaziđemo sve razlike i da više nije ni bitno da li, dakle, tamo smo svi građani, bavili se politikom ili ne, bili profesori na univerzitetu, studenti, sindikati, udruženja, radnici, čak i poljoprivrednici, malinari, kogod. Dakle, mi moramo da postignemo jedan opšti dogovor oko toga da treba da imamo normalno društvo, da se do njega dolazi mirnim putem na poštenim izborima. To je ono što mislim da je negde suština tog nacrta koji treba da izađe kao plod rada svih koji razumeju trenutnu situaciju. Tu nema nikakvih razlika. Dakle, mi moramo da napravimo jedan sveobuhvatan tekst i kao što su rekli i Nikola Kojo i Bane Trifunović i svi ostali, treba se potpišemo na to. Svi treba da se potpiše na to. Svi treba negde da zauzimo stav da želimo normalnu Srbiju. I ono što danima poručuju sa protesta svi građani, to je jedna snažna, lična, puna energije poruka da je Vučić loš, da je pretvorio Srbiju u jednu kaljugu i da ljudi više ne pristaju da u tome žive.